Evo, sada ćemo ovaj Android laptop da resetujemo za novog korisnika. Prvo što trebamo da uradimo je da pritisnemo 3 dugmeta na tastaturi. To je ovo dugme, Escape, i ovaj kružić, vidite, refresh, konstantno, ta dva, konstantno, i dugme uključi, isključi, samo jedno. To je prvo što treba da uradimo, a sad ću ja, pošto snimam s jednom rukom, da vidim kako to da izvedem. Ovako, samo moment. Konstantno, refresh, i sad idemo na ovo dugme uključi, isključi, jedno. Evo ga. Držim ovo i dalje konstantno dok se ne upali ekran. Evo ga. I onda pustimo. I zatim idemo, pojavit će se žuti znak uzvika. Kaže Control ide. Pritisnemo Control ide. Op. Onda zatim Enter. Čekamo. Pa ćemo zatim Space razmak. Evo i piše tu Space razmak. To je ovo ovde. Pa zatim Enter opet. Evo vidite, kaže štikliralo, to je znak da je uspelo verifikacija. I sad čekati 30 do 40 sekundi. I uređaj je restartovan za novog korisnika. Mislim, normalno on briše podatke od prethodnog. I šta će se desiti? Pojavit će se znak dobrodošlice, a zatim sačekajmo. Znači, znak dobrodošlice za novog korisnika. Kaže dobrodošli. Evo, znak dobrodošlice. Kako to izgleda. I sada novi korisnik treba da startuje. Kako to ide? Do you want to activate Chromebox, the built-in screen reader for Chrome OS? Idemo, startujemo. Sada šta traži od novog korisnika? Wi-Fi mrežu, znači Wi-Fi mrežu da priključi. Evo, to ćemo mi upravo da uradimo. Sada traži šifre da se ukuca. Normalno ja ću ukucati šifru. Sad ćemo da se konektujemo. Sada sam, na primjer, ja kao taj novi korisnik. Znači, pokazujem celokupan proces. Sad ovde traži da prihvatite accept and continue. Za koga? Za vas, za dete, za vas. Za vas ili dete, za vas. Next. I tu ćete moći sada
pomoću vašeg Gmaila da otvorite, kako da kažem, evo sada, znači ukucali smo šifru po drugi put, mali lapsus i krenimo na next. I sad ćete pomoću vašeg naloga, evo ovdje, prihvatite sve i continue, također prihvatite. Dobro, samo da vidimo. Ok. Prihvatite i ovdje. Znači, štiklirajte sve što treba, sve što piše, možete i da pročitate ako želite. Sad, da li hoćete Google asistenta, ja vam ne predlažem, da ne komplikujemo stvari. I sada, evo, ceo set je verifikovan i svečano startujte kao novi korisnik ovog Android laptopa. Evo, sad smo ušli na sve to, izađemo ovdje na X-iće, ovo nam ne treba, jezik je promenjen, eto, imate ovo je na srpskom jeziku, mreža i tako dalje i tako dalje. Sada sve tu imamo, izađemo i ovdje na X. Eto, znak dobrodošlice, možete da čitate poruke sa vašeg Gmaila i to u velikom formatu, kao na PC-u. Ipak je ovo solidan broj inča, tako da onda i ovdje izađemo, ovdje ulazimo na Google Chrome, tu, evo možemo da izađemo na Google Chrome, odmah direktno, to sve brzo ide, vidite kako brzo otvara, ukucamo bilo šta, evo slagalica je izašla na prvom mestu, da vidimo šta je tu u vezi slagalice, šok u slagalici, neko tu je napravio neko mega čudo, mislim to je jedan od najpoznatijih kvizova u Srbiji. Evo ovdje, izgleda da je ovaj desno pobedio, tako što je rešio na čudan način oba dve slagalice. Da to nije uradio, on bi izgubio, očigledno. I tako, možete čitati magazin, da gledate filmove, šta god hoćete, videoklipove, zaista puno toga. Sve to brzo otvara, magazin o hrani, jelo koje je nahranilo celu Srbiju i tako dalje. Tu imate puno toga. Ko će to sad sve da... Normalno, a ovdje zatvori, izađemo na X. Znači, to je Google, ovdje je Gmail, evo Google Play, poruke možete da čitate, kameru da uključite, možete da snimate kompletno i videoklip i da slikate i vi imate kamericu ovdje, ali to možete sve detaljno da vidite u prethodnom videoklipu. Ovdje na YouTube odmah možete da izađete, ajde Google Play, evo Google Play, i to je ono najvažnije, to je ključ svega, to je srž svega, taj Google Play. Vi ovdje, znači, možete, imamo na milione aplikacija koje nisu skupe, mnoge su besplatne i možemo
da ih preuzmemo i možemo da ih koristimo do mile volje šta nam treba, i to je daleko jeftinije, a u odnosu na bilo koji ekran bilo kog mobilnog telefona, ovo je ogromna prednost kad vi na velikom ekranu putem ovih aplikacija možete da radite šta god zamislite. Eto. Toliko za sad. Lajkujte.